Broj žrtava koronavirusa porastao je na 305, a zabeležen je i prvi smrtni slučaj izvan Kine na Filipinima. Obolelo je oko 14.300 ljudi, to su neke informacije širom sveta, a zbog opasnosti od širenja koronavirusa, Svetska zdravstvena organizacija proglasila je vanrednu situaciju na globalnom nivou. Četvoro državljana Srbije evakuisano je noćas iz Wuhana, epicentra zaraze koronavirusom. Oni su dobro, prošli su kontrolu i na putu su za Francusku, gde je predviđen karantin od 14 dana. Pojačane mere predostrožnosti su pre svega na aerodromima. Svi putnici koji ulaze u Srbiju kroz aerodrom Nikola Tesla obavezno prolaze kroz zonu koja je prekrivena termovizijskim kamerama. O merama koje se preduzimaju za sprečavanje širenja koronavirusa, dakle za sprečavanje da on uopšte dođe u našu zemlju, nam govori granični sanitarni inspektor Miloš Janković. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste naši gosti ovog jutra. Evo, dakle, mi smo dobili tu informaciju u vezi sa četvoro naših državljana koji su stigli iz Wuhana u Francusku. Kada budu oni došli u Beograd, hoće li i ovde prolaziti neke kontrole, preglede? Putnici koji se trenutno u Parizu, ako su već stigli, kada budu dolazili za Beograd, sigurno će ih sačekati ekipa sanitarne inspekcije. Zavisno od toga, ne znamo sada da li će oni biti 14 dana pod zdravstvenim nadzorom, koliko je vreme inkubacije za novi koronavirus. Znači, u zavisnosti od toga vidjet će se kakav će tretman biti prema tim ljudima koji dolaze. Ali u svakom slučaju, sanitarna inspekcija će ih sačekati na aerodromu. Po potrebi možda će biti tu i mobilna ekipa epidemiološka Gradskog zavoda za javno zdravlje. Da, i sad kakva je situacija u našoj zemlji? Da li trenutno postoje neki ljudi koji su pod nadzorom zbog sumnje eventualne na koronavirus? To po algoritmu se ne kaže sumnje. Oni jesu stavljeni pod zdravstveni nadzor. Znači, ima ih u Beogradu 14. Sigurno ste čuli i pratili, kao i šira javnost, u Zvorniku na graničnom prelazu. Znači, kineski turisti koji su došli iz Bosne i Hercegovine, njih 29, također su pod zdravstvenim nadzorom. Niko ko je od putnika stavljen pod zdravstveni nadzor, znači nema nikakve simptome do sada, znači koji bi ukazivali da su inficirani novim koronavirusom. Znači, 14 dana je vreme inkubacije. Taj deo posle stavljanja pod zdravstveni nadzor od strane sanitarnih inspektora preuzima nadležno mesni institut za zaštitu zdravlja ili ti zavod za javno zdravlje. U tom slučaju to je bio Šabac, a ovdje u Beogradu najveći broj putnika jeste iz Beograda. A ovih 14 koji su pod nadzorom, odakle su oni doputovali? Doputovali su svi iz Kine. Jedan od tih putnika jeste i mladić o kome se pisalo i vi ste objavljivali, koji je bio baš u ovom gradu Wuhanu. Wuhanu, Stefan. Jeste. Nije Stefan, Vuk. Da, Vuk, izvinjam se. Sačekala ga je, znači, ekipa sanitarne inspekcije i mobilna ekipa Gradskog zavoda za javno zdravlje epidemiolozi. Tu je sačinjena epidemiološka anketa i ostalo, sve što je procedure koje su bile ispoštovane, stavljene pod zdravstveni nadzor. Šta znači to pod nadzorom? Da to znači u karantinu ili ne? Ne, to nije mera karantina. To znači obaveznog javljanja svakog dana lekaru epidemiologu. U stvari, kad je ovakva situacija, kad su te mere podignute na viši nivo i kada je ovakva situacija globalna kakva jeste, nakon uručenja rešenja, lice koje je doputovalo je dužno da se javi u roku od 24 sata upućenom, znači nadležnom mesnom zavodu. Nadležnom mesnom zavodu inspekcija odmah ujutru nakon završetka smene mailom šalje obaveštenje ko je došao, kad je došao i tako dalje i tako dalje. Fizički rešenje već stiže u toku dana. Tako da lekar epidemiolog sigurno kontaktira istog dana. U slučaju da se lice ne pojavi telefonom, zašto, kada i kako, i lekar na osnovu indikacija procene epidemiološke ankete svakako će odlučiti o koja je to dinamika posećivanja, da li će to biti telefonom i tako dalje i tako dalje. To je već stvar lekara epidemiologa koji oni isto to naravno uvek savjesno rade, naročito sada je to sve podignuto na malo više. A sad, ako govorimo o tih 14 ljudi koji su došli iz Kine, jesu li oni imali povišenu temperaturu pa su zbog toga pod nadzorom? Ne, nisu. Ne, niko nije imao povišenu temperaturu. Prosto
Čak i algoritam ne zahteva toliko rigorozno koliko je bilo, ali prosto kada je ekipa epidemiološka došla, ta mobilna, sa konsultacijom sa inspektorom koji je tad bio dežurni, nađeno je za shodno da oni budu pod zdravstvenim nadzorom. Znači, ništa se neće licu navoditi, prosto kao jedna dobra, uslovno rečeno, preventivna mera. Zbog područja iz kojeg su došli? Znači, prvo zbog lica koje je doputovalo, naravno zbog njegove porodice, a vrlo važno i zbog okoline. Ne, naravno, nego da li su oni pod nadzorom zbog toga odakle su došli? Znači, to je bio opredeljujući faktor odakle su došli, da. Jesu iz Wuhana ili iz nekog... Nisu iz Wuhana, bilo iz nekog drugoj regije, ali prosto obzirom da su bili, da je i ovaj momak o kome smo malo pregovorili, došao istim avionom, znači bilo je svrsishodno da svi budu pod zdravstvenim nadzorom. Ali da napomenem još jednom, znači nema nikakvih informacija da se nešto, ako mogu da kažem, ružno događa. Nema simptoma, da. I sad nam objasnite kako izgleda tačno ta procedura na aerodromu za sve naše građane koji će putovati u narednom periodu i vraćati se u Srbiju. Kako to izgleda? Evo vidite ovako. Znači, na aerodromu od skoro su uvedene termovizijske kamere, odnosno instalirane. Znači, prate se svi putnici koji dolaze, njihova telesna temperatura. Svi bez izuzetka, svi prolaze. Svi, apsolutno, bez izuzetka. Znači, kamere sa po 10 pikova pokrivaju čitav taj prostor pre pasoške kontrole, odnosno pre ulaska formalnog u zemlju Srbiju. Tako da ne bih trebalo, odnosno nije moguće da neko prođe sa temperaturom. Imali smo neki dan slučaj da je čovjek došao sa 39 i nešto, ali prosto iz Nemačke nema nikakve veze s tim, tako da je ambulanta aerodromska reagovala, zbrinuli se. Naravno, puno je raznih virusa, verujem da je to težak posao. Jasno, ali nije bilo nikakve indicije, znači niti lokacija, niti njegov zdravstveni status, odakle je došao, nego prosto kažem, znači, kamera ne bira odakle. Koliko to sad usporava taj prolaz? Zavisno, to uopšte, ne mogu da kažem uopšte, ali zavisno od putnika u broju aviona, ali brzo se to radi. Znači, putnici idu svojim tokom, kamera ih uopšte ne usporava. Na pasoškoj kontroli, obzirom da imamo dobru saradnju i da su dva resora se to dogovorila, imamo dobru saradnju sa njima, nama policija pomaže u tom delu. U otkrivanju odakle putnici dolaze, uvidom u putne isprave, kratkim anketama itd. Tu se možda nešto izgubi vremena, ali to je vrlo malo. I vrlo je važno da vi kažete da termovizijske kamere postoje također i na aerodromu u Nišu. Tako je, tako je. Da ne preskočimo to isto. Niški aerodrom je opremljen termovizijskim kamerama. Sve funkcioniše. Dole je manji protok putnika znatno, ali prosto tehnički je opremljen da može da prihvati. Da, i ja sam dužna samo da kažemo i tu informaciju. Znam da nije apsolutno vaša nadležnost, ali sam dužna da kažem da su neke zemlje uvela određene ograničenja. Evo, na primjer, Australija. Oni su odlučili da zabrane ulazak svim putnicima koji dolaze ili su prošli kroz Kinu. Slične neke mere uvodi i Britanija, pa u Sjedinjenim Američkim Državama također. Italija. Kod nas ne postoje takva ograničenja. Svi mogu u zemlju. Takva je situacija trenutno. Mi za sada nemamo takvih ograničenja. Da li će ih biti, ja na to pitanje ne mogu da vam dam odgovor. Znači, zavisi putnici sa kog područja, iz koje lokacije dolaze, kakav će tretman imati u smislu sanitarne obrade. Dobro, i vi ste sada pričali o tome da je vrlo važno i da građani također budu odgovorni u ovoj situaciji. I to je važno napomenuti. Znači, iz iskustva i video sam na aerodromu, ljudi se ponašaju vrlo korektno, osjećaju ozbiljnost situacije, panike nema, naravno, ima ih puno koji dolaze sa zaštitnim hiruškim maskama, pitaju, i ovo da napomenem, znači informacije su na panelu Ministarstva zdravlja u holu aerodroma ispred pasoške kontrole, svi to mogu pročitati šta i kako da postupe u slučaju nečega. Telefoni istaknuti svih nadležnih zavoda, znači svaku informaciju validnu mogu dobiti na aerodromu. Znači postoje tu i telefoni na koje se mogu obratiti. Ne znam da sam rekao da ne preskočimo, upozorenja se dele obavezno na aerodromu svim putnicima koji dolaze sa aerodroma.
bez obzira znači da li su to kineski državljani Republike Srbije, znači bilo ko dobit će upozorenje, štampana su trojezično, srpski, kineski i engleski. Evo, ja ih imam i ovdje, možda ako kamera može da prihvati, prosto da to vide. Ili... Dobro, da, naravno, okay. Objavit ću. Dobro, znači to je to. Možemo i reći neke telefone. Možete, naravno, kažete. Evo, recimo, Ministarstvo zdravlja je otvorilo taj telefon za ove potrebe 064-89-45-235 za sve informacije. Znači, zainteresovani se mogu javiti. Institut Batut također, fiksni 2684-566. Ove sve mere, algoritmi koji su doneti, znači Ministarstvo zdravlja, u saradnje, naravno, sa Batutom, obzirom da je to naš institut za javno zdravlje na nivou Republike Srbije. Da, moram još, hoću još dva pitanja da vam postavim. Jedno je kolika je mogućnost da neko prevari tu termovizijsku kameru. Mi smo imali taj jedan slučaj u Francuskoj gde je jedna žena objavila na društvenim mrežama da je ona popila lek za snižavanje temperature i da je tako prošla u Francuskoj tu kontrolu na aerodromu. Kolika je to mogućnost? Čujte, to ne znam koliko je to moguće. Ako neko popije lek za snižavanje temperature. Da li je to moguće, ali ne bi trebalo da prevari onda odakle dolazi. Uvidom u putnu ispravu i kraćom anketom utvrdit će se odakle dolazi. Da. Znači, tako da je i to jedan od uslova da li će osoba biti pod zdravstvenim nadzorom. Ne mora samo da bude da li je povećana temperatura. Razumije. Da, i pretpostavljamo naravno da su kineski državljani, ljudi koji dolaze zapravo iz Kine pod tim pojačanim merama. Ili ne? Ili oni svi, znači, svi prolaze taj režim termovizijskih kamera. Znači, prosto ta stepeništa, hol gde se čeka, sve je to pokriveno tim kamerama. Tako da, skoro da je nemoguće ovo što ste vi rekli da će neko proći sa tim. Upozorenja se dele bez izuzetka. Vidim i oni da nose skoro redovno zaštitne maske. Tako da mislim... Da, to sam htjela da vas pitam. Da li je to preporuka svim onim ljudima koji putuju posebno na aerodromima da nose te zaštitne maske? Pa svakako da nije loš. Jeste, svakako da neće nauditi, sigurno može koristiti. I šta je još tu važno? Da se peru ruke, da se vodi račun o higijeni? Važno je ta lična higijena, pranje ruku, izbjegavati skupove koliko je god moguće, znači i zbog ovog sezonskog virusa i naravno... slediti instrukcije Ministarstva zdravlja koje će se svakako oglašavati ako ima nečega novog. I lica eventualno koja su stavljena pod zdravstveni nadzor, znači da znaju da to ništa nije strašno, da je to prosto jedna mera koja u sebi sadrži dobro biti za njih i za porodicu, a i za šire društvo. Onda apelujem na putnike na aerodromu da ne pokušavaju da izbjegnu takvu kontrolu, obzirom da znači, nema tu... Jeste imali takve slučajeve? Pa može da se desi. Mm-hmm. Može da se desi. Ne mogu sad ja da kažem da je sve idealno, ali kažem, imamo odličnu saradnju sa policijom. Evo, ovog puta mogu i da ih pozdravim. Da. Znači, to bi otprilike bilo to što se tiče aerodroma Surče. Sve smo rekli što je najvažnije. Hvala. Da, imamo i eto, još samo to da napomenem. I termometre bezkontaktne, digitalne, proveramo i na taj način. Preduzeto je, znači, puno toga. Čuli ste i ministra da reči. Nadamo se da do toga neće doći, odnosno da nećemo imati virus. Dobro, znači, ne postoji niko koji je trenutno u karantinu? U karantinu ne. Ne, samo pod nadzorom, ne, kod kuće? Pod zdravstvenim nadzorom, da. Znači, kod svoje kuće? Tako je. Dobro, 33 lica, a u karantinu ne. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju. Hvala.